Od početka sukoba između Izraela i Hamasa avionima Air Srbije iz Tel Aviva prevezeno je više od 1000 putnika iz čitavog regiona. Letovi iz Beograda za Tel Aviv su takođe puni i putuju državljani Izraela koji su u ovoj situaciji žele da budu sa svojim porodicama. Koliko je teško i kompleksno upravljati civilnim avionom za vreme ratnog stanja, to će nam reći pilot u penziji Stevan Ignjatović, koji je upravo to i radio u vreme ratova 90-ih na prostoru nekadašnje Jugoslavije. Dobro jutro vam želim i dobro mi došli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Posebno zadovoljstvo biti u vašoj emisiji. O, hvala lepo. Pa šta da, hvalite vi mene, hvalim ja vas. Pa tako ćemo. Dobro. A ja sam mislila da to je iskreno, znači samo zato što sam ja vas pohvalila, vi uzvraćate. Ovo je iskreno rečeno iz prostog razloga. Šalim se ja malo. Vidite koliko je sati, a ja sam došao. Jeste. Krenut ćemo sa čitavim ovom situacijom u svetu, koja je zaista sve nas uznemirava. Već je 12. dan rata. Videli smo koliko je žrtava civilnih, prvenstveno dece u bolnicama i tako dalje. A vi ste neko ko je prevozio putnike 91. i 92. civile i čitajući neke vaše intervjue, to stavljate uvek u prvi plan kao možda i najteži trenutak u vašoj karijeri, a bilo je toliko toga. Jeste. Najteži u emotivnom smislu. Da. Jer gledati decu koja su ostala bez roditelja, gledati porodice koje su razbijene, a morate, imate želju da im pomognete, ne razmišljate onda o sebi i o porodici koju ste ostavili. U tom trenutku sin ima 9 godina, je li tako? Sin je tada, 91. imao godinu dana. Godinu dana, 92. da, a 99. je imao 9 godina kada je ostao u bloku 45. na 13. spratu zgrade od 85 stanova, gde je samo 5 porodica živelo za sve vreme bombardovanja. I vi odlazite? Ja odlazim, vučen željom i srcem da državi, ne ja, nego moje kolege i ja, da državi pomognemo, da spasimo flotu, da jednoga dana kad prestane zlo, ponovo letimo nebom i nosimo zastave širom planete. Da se vratimo na ono, najtužniju priču, a to je ta 90. raspad Jugoslavije. Od Ljubljane pa preko, hajde da kažem, od Slovenije preko Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Kolege moje i ja smo letele spašavajući prvo vojnike koji su bili na toj teritoriji, a nisu odatle poreklo. Recimo, leteli smo iz Skoplja, vozeći vojnike Slovence, a odande vraćali za Skoplje Makedonce, pa se to sve izmešalo, pa posle toga smo leteli vozeći porodice oficira koji su morali da se povuku sa tih teritorija, slušali sudbine razne, gledali tužne rastanke kad porodica neće da krene, a otac mora da ode. I vi u tom trenutku ste profesionalac, ali sigurno da to teško doživljavate. Apsolutno. Ja sam tada gledao samo da što pre, što bezbolnije i da kažem što bezbednije obavim taj let. A ono što sam osjećao u duši, to je godinama u meni, da kažem, tinjalo nekako. I skoro sam u jednoj emisiji ispričao detalj gde smo se rasplakali svi. Sudbine devojčice i njenog brata u Bihaću, koja je prišla i molila me, Čiko, spasi me. Roditelji su poginuli, ja nemam nigde nikoga. Znam samo da imam neku rodbinu u Srbiji i naravno da sam ih uzeo. Uveo sam ih u avion da bi ona na Batajničkom aerodromu izvadila nekih 50 maraka tada sa željom, evo, kao da plati tu kartu, navodno, kako je ona tad znala da kaže, i da mi se zahvali što sam spasio nju i njenog bracu koji je imao tad negdje, ja mislim, ne više od 6-7 godina. Pokušavao sam da preko raznih institucija i Crvenog krsta i svega da nađem tu devojku, ali se nije javila ona. Znate kako se... Nije se javila ona, javila se jedna druga devojka koja je jednog dana, kada nam je naređenje bilo da samo nosimo vojnike, ja sam primio ženu
jednu sa devojčicom isto od 12 godina. Ta žena je bila žena jednog naše kolege, pilota, vojnog, iz Bihaća koja je ostala dole zarobljena i koja je povela dete od svoje prijateljice sa sobom za Beograd. E, ta devojka mi se javila. Ona živi sada u Minhenu, radi kao medicinska sestra i najavila je dolazak u Beograd da se ovako lično vidimo. I da se ispišite. Evo vi ga, šta pamtite od svega, od čitave karijere koja je zaista bogata, pomenut ćemo i neke druge događaje. Vi pamtite ono ljudsko, emotivno, empatično. Zamislite sad porodicu koju srpski vojnici, da kažem, paravojska, kundacima na aerodromu Banja Luka bije čoveka, udara i otima kaiš u kome su bile posljednje pare koje je on imao kod sebe, ženu koju vrišti, pokušavajući da ga odbrani, a oni i njoj lupaju šamare, dete koje sad ne zna šta će, koga da brani, oca ili majku, ja to gledam. I posle toga treba da sednete i da budete odgovorni za živote mnogih ljudi i da pilotirate. E sad vidite, ti ljudi su mi se javili posle XY godina, pre 3 godine recimo, iz Norveške. Pronašli su me i javili se i bili gosti. Kad pogledam ovako, ne žalim uopšte što sam to sve emotivno preživljavao, teško. Bio sam tu da pomognem narodu. Nije važno da li je koje veroispovesti i koje nacionalnosti. Bilo je bitno izvući ga iz rata, iz pakla koji je bio sve veći i veći. Da bi na kraju moje kolege i ja sami ušli u taj pakao kada smo onda učestvovali u spašavanju vojske raznorazne, koja je bila na raznoraznim frontovima tamo, pa prenošenje naoružanja, selidbu čitavih jedinica. Recimo, kolega moj i ja smo bili prvi piloti koji su sa putničkim avionom sletali na aerodrom Ponikve, koji je tad bio vojni aerodrom. On i ja smo prvi sletali tamo. Kao što smo posljednji poleteli iz Banja Luke, posljednji poleteli iz Bihaća. Bili smo u Tuzli, gledali smo kako obaraju muslimanske jedinice, kako obaraju vojni helikopter, a mi smo trebali da poletimo. Šta vam je u tom periodu davalo snagu, motivaciju? Vidimo i sada koliko piloti rade odgovorni posao i sad uopšte kako se i procenjuje rizik, da razgovaramo i o tome, da evo sad idu avioni za Tel Aviv, čuli smo od pilota da je mnogo letova i onih koji odlaze sada u Izrael da vide svoje porodice, da budu sa njima. Pa vidite, lekari, odnosno studenti medicine uče da bi pomagali jednoga dana bolesnima, ne zdravima, nego bolesnima. Piloti uče da jednoga dana pomognu svojoj državi. Bilo u katastrofama, bilo u ratu, a najviše volimo da to radimo kad je mir i lepo. Odlasci na more, na čarter letovi. Kad bi sve bilo tako, bilo bi idealno. Kad bi sve bilo tako. Međutim, nije. Ali mi smo spremni i na jednu i na drugu varijantu. Letenje u ratnim zonama je specifično, gde vi morate prvo da budete načisto sa sobom. Da li ste spremni za tu neku vrstu rizika? I mentalno jaki. I da li ste spremni da izdržite sve što može da se dogodi? Ja sam na početku karijere, recimo tad je bio rat u Libanu, bio sam na aerodromu ono kada su Izraelci bombardovali Bejrut. To je bilo kao u filmovima. Leteo sam kad se raspadala Jugoslavija, gde sam rekao, u Tuzli gledao kako baraju avion, u Bihaću sam poleteo posljednji kada smo preselili kompletnu jedinicu na Ponikve. Gledao sam kako se zarušavaju one piste i ono sve živo. Onda osjećate neku tugu, zašto se to sve dešava. A ovdje se spremate da učinite dobro delo. Vi vozite sada 1000 Izraelaca dole. Znate da je od tih 1000 bar njih 800 vojnici koji će ići dole. Možda poginuti,
a ko zna koliko možda i ubiti nedužnih ljudi. I onda tu dolazi onaj sukob dobrog i zla. Šta bi vi učinili sada sa njima, a znate šta će oni činiti sa nekim? A možda tamo neko je vaš blizak. I tu je onda ta borba gde mi moramo da raščistimo pre ulaska i sedanja za komande aviona, ko smo, šta smo i zbog čega to radimo. Kolege koje sad lete su isto tako, neću da kažem, u dilemi. Možda su bolji uslovi letenja ovoga trenutka nego što je prošla moja generacija. Jer smo imali više tih izazova, te vrste, da kažem, ratnih i ostalo. Ali to je u nama napravilo jake i, da kažem, kvalitetne i ljude i pilote koji su uspjeli mnogo toga još u životu da uradi. Kako se bira posada u ovim rizičnim situacijama? Je li to neka posebna provera, poseban izbor? Ja ne bih znao tačno da vam kažem kako se sada bira. Ja ću vam reći kako se biralo kad smo mi to radili. Znači, mi smo svi radili to na dobrovoljnoj bazi. Svi smo radili, slušajte, napravi se sastanak, šef pilota i direktor dođe i kaže, ljudi, dešava se to i to, trebaju nam posade. Ko je spreman da se prihvati rizika? I onda se ljudi gledaju oko sebe, dignu ruku, ja, ovaj nije. Pa evo vam slučaj 99. četvrti dan bombardovanja. Trećeg dana bombardovanja smo došli svi, nabijeni emocijama, željom, snagom, ovo. Na dan poletanja došlo nas je 25. Od nekih 70 koji su se tu pojavili trećega dana, došlo je 25 pilota koji su preleteli avione. Ostali su imali razloge zaboravljenih ključeva, nema ko da čuva dete, upravo se razbole u toku noći itd. itd. Ovo sada ne bih znao, ali pretpostavljam da se i sada sve ovo radi, hajde da uslovno da kažem, na dobrovoljnoj bazi, s obzirom na neku neprijatnost koja može da se dogodi, ali ne mora. I ja pretpostavljam da ih neće biti iz prostog razloga, znajući kakvi su Izraelci, oni ne bi dozvolili ni jednom avionu ulazak u njihov vazdušni prostor da postoji i bilo kakva opasnost od nekog udesa, obaranja aviona ili ti bilo šta. Pre mog odlaska u penziju postojala je specijalna procedura ulaska u izraelski vazdušni prostor koja se poštovala. To je znači onog trenutka prvo tražite odobrenje da vas prime. Pa onda kad vas oni prime, onda sva svetla u avionu se gase. Znači sve one zavesice na prozorima se spuštaju, svetla se gase malte ne na minimum. Tek ono minimuma koji vam treba da možete da vidite instrumente i onda naravno radite proceduru, sletite, dođete pred, završite sve to i onda krenete iz aviona do izlaska iz zgrade, bar jedno tri raznorazne službe vas zaustave da vas pregledaju, ispitaju. A kad odahnete i malo dođete sebi? Pa odahnete kad odete u sobu. Da. Ali nadate se u hotel pa odete u sobu, ali se nadate da neće da grune nešto u tom hotelu jer ste prošli razne ove pratnje, da kažem, i ovi koji vode računa o vama. Tako da ja u svakom slučaju moram da odam priznanje kolegama koji ovo rade. Jer pitali su se sigurno u sebi, alo, šta mi ovo treba? A neko od njih je rekao, idem jer znam zašto idem. Zbog toga, toga, toga. Jer koliko su puni avioni tamo, toliko su avioni puni i odande. Jer odande se beži, a ovi idu dole. Sećam se isto priče što smo radili 7 do 10 dana pre ovog izbijanja rata u Bosni. Smo 1800 jevreja iz Sarajeva izvukli. Znači, još ništa nije počelo, a oni su znali da će biti. 1800 njih je našim avionima da kaže, bio je avio most. Odvezli smo ih za Budimpeštu. Ne sumljajući nešto, onaj ko je sumljao, sumljao, a većina nije znala razlog svemu tome. Pa smo odradili taj posao. Kažem vam, posle cela 91. 92. Tužnih je priča tu bilo, ali na kraju
posao kojim se ja bavim je najlepši na ovome svetu. Najlepša kancelarija je pilotska kabina. Zamislite vas sada da imate studio na 1000-2000 metara visine. Zamišljam. Pa da od ozgo gledate sve ovo što se vidi, sva lepota na tlu. Da vidite najlepši izlazak sunca, najlepši zalazak sunca, da vidite oblake, kakve mogu figure da naprave. Ali sjajno je da pored svega ovoga što smo pričali, ja mislim da su mnogi gledalci doživeli bukvalno ovo što ste nam pričali, to ratno stanje i vašu odgovornost i emotivno to rastrojstvo s vremena na vreme, da posle svega toga kažete radim najbolji posao, najlepši posao na svetu. I to je najveći uspeh. Pa jeste, jer ja sam se, kako moja majka kaže, od svoje neke 7., 8. godine opredelio da budem pilot. I ona je bukvalno, da sam ja ceo svoj život, znači, do odlaska u penziju 19. godine, radio to, bio pilot. A posle toga nastavio da budem pilot, leteći male sportske avione. I onda, prošlog puta kad sam bio kod vas, rekao sam idem na takmičenje, da vam kažem samo, osvojio sam srebrnu medalju na državnom prvenstvu u jednoj od najtežih disciplina, a to je izviđanje. Svaka čast. Na takmičenju koje je bilo u Zrenjaninu pretprošle nedelje. Pa da, pre 2-3 nedelje smo dve nedelje. I videli. Tako da sam još uvek, kako bih rekao, još uvek gledam sa neba kako se normalno živi, a spreman da uđem u opet priču, ako se ne bude normalno živelo, za ne daj Bože, tu sam opet, kako kažu, na braniku otadžbine, ali prvenstveno kao pilot, kao i svaki doktor koji će se javiti za ne daj Bože tamo gde bude trebalo. Mnogo vam hvala na ovom vrlo inspirativnom razgovoru. Pa eto. Hvala lepo. Nema na čemu.